Da li ste čuli? Dok celom Srbijom odjekuje tuga zbog smrti legendarnog Andrije Bajića, iza zatvorenih vrata njegove kuće besni pravi rat. Njegova 31 godinu mlađa supruga Mala Cana napustila je njihov zajednički dom u Devojačkom bunaru. Pobegla je, kako kaže, od njegovih ćerki. Ali gde je završila? Zašto je pobegla? I šta će biti sa imovinom za koju, kako kažu, svi polude? Šta će se desiti sa Andrijinim testamentom? Ovo nije priča o novcu, ovo je priča o ljubavi, izdaji i besomučnim noćima. Da li je ljubav zaista toliko jaka ili je sve ovo samo maska za borbu za nasledstvo? Pišite nam u komentarima šta vi mislite, čija je strana pravedna. Obavezno lajkujte video i podelite ga sa prijateljima kako bismo čuli što više mišljenja. Andrija Bajić, velika narodne muzike, preminuo je 7. jula u 89. godini, ostavivši iza sebe ne samo neizbrisiv trag u muzici, već i pravu porodičnu bombu, koja tek što nije eksplodirala. Dok je on ležao na samrtnoj postelji na VMA, njegove ćerke i supruga, kako Cana tvrdi, vodile su okršaj koji je šokirao čak i policiju. Navodno su se dogodila guranja, vike i pretnje, koje su izazvale intervenciju. Da li je moguće da je baš na mestu gde se čovek bori za život izbio takav incident? Da stvar bude dramatičnija, Mala Cana se sada sklonila kod svoje kume. U rukama drži sliku svog pokojnog supruga, ljubi je i plače. Kaže da ne može da se vrati u kuću koja je bila njihov raj, jer tamo više njega nema. Teško mi je da idem tamo gde njega nema, rekla je kroz suze. Ali da li je to zaista jedini razlog? Naime, kako stvari stoje, njene 3 pastorke sada su u potpunom fokusu. Mala Cana ih optužuje da su je fizički napale u bolnici, da su udarale nju i njenog muža. Napala ga je tada starija ćerka, prvo mene pa njega. Godinama sam ćutala jer me je on molio da ćutim, ispričala je potresena Cana. Ako je ovo istina, ovo nije borba za imovinu, ovo je krvna osveta. Ko je ovdje lud? Ko je u pravu? Mala Cana tvrdi da je ona ta koja je Andriji produžila život. Brinula o njemu kao o malom detetu. Presvlačila ga, kupala, čistila kateter, vodila ga u WC. Svoju ulogu supruge shvatila je krajnje ozbiljno. Sve sam radila do posljednjeg momenta njegovog života, zaključila je. Nasuprot tome ona kaže da su njegove ćerke bile gadljive prema njemu, da im je bio gadan taj kateter. Ako su ove reči tačne, onda je Cana zaista svetica, a pastorke monstrumi. Ali čekajte, postoji li druga strana medalje? Naravno da postoji. Kada je reč o novcu i nekretninama, Mala Cana je otkrila da je Andrija, dok je bio živ, želeo da sve bude čisto. Ona tvrdi da je upravo ona njega nagovorila da kuću u Beogradu prepiše njegovim ćerkama. Ja sam strana žena, koja je samo ušla u njihov život, rekla je Cana u jednom od ranijih intervjua, pokušavajući da dokaže da nije kriva. E pa, nije tako jednostavno. Iza kulisa, kako stvari stoje, kuvaju se ozbiljni problemi. Naime, oni su navodno sklopili ugovor o doživotnom izdržavanju za vikendicu u Devojačkom bunaru. Ovaj ugovor je, kako Cana tvrdi, trebalo da bude njihova sigurna mreža. Ona bi njemu pružila negu, a on njoj krov nad glavom. Međutim, njegove ćerke su navodno skočile na to i rekle da je ona njega nagovorila i da će taj ugovor oboriti.
Zamislimo ovu scenu kod notara. Andrija Bajić, stari bolešljiv, sedi pored supruge. Ćerke su tu, čita se ugovor. Cana kaže da je on tada poželeo da doda pravo užitka, da može da koristi kuću dok je živ. Kaže da su ćerke na to skočile i vikale. Ona te nagovorila. Da li ste vidjeli takav prizor? Čovjek na samrti, a deca se bore za svaki pedalj zemlje. Sama pomisao na to je jeziva. Ko je ovdje odgovoran za ovaj haos? Da li je kriva mala Cana što se udala za čoveka koji je mogao da joj bude deda? Da li su krive ćerke što su ljubomorne na očevo bogatstvo? Pravnici su se već oglasili. Advokat Nikola Premović objasnio je da prema zakonu o nasljeđivanju supružnik i deca dele imovinu na jednake delove. Ali i ovdje je veliko ali. Vanbračni ili bračni partner nije automatski nasljednik ako postoji testament ili ugovor koji to drugačije određuje. Ugovor o doživotnom izdržavanju je ključan. Ako je on validan, vikendica ne ulazi u ostavinu i pripada maloj Cani. Međutim, ako njegove ćerke uspeju da dokažu da on nije bio sposoban za rasuđivanje ili da je ugovor sklopljen pod prinudom, oni ga obaraju i kuća ide njima. Međutim, tu je i najnoviji obrt. Mala Cana je, kako prenose, tužila svoje pastorke za nasilje. Da, dobro ste čuli. Dok traje tugovanje, pala je i tužba. Ona tvrdi da su je napale u bolnici i da su joj pretile. Izjavila je: ako su stvari bačene ili nešto urađeno sa njima, za to postoji zakon. Ova žena ne odustaje. Ona zakonom želi da povrati ono što smatra svojim, ali i da dokaže da je žrtva. Sa druge strane, postoji inicijativa Semusa da Andrija Bajić bude sahranjen u aleji zaslužnih građana. To bi bio dostojan kraj za jednog velikana, međutim, i tu se, kako stvari stoje, vodi borba. Cana tvrdi da su ćerke htele da uzmu telo i dokumentaciju, ali da su joj oni vraćeni, jer je ona zakonska supruga. One su se pojavile i uzele su njegovu dokumentaciju, ali ne mogu ništa da urade, jer ja imam veća prava kao supruga, rekla je odlučno mala Cana. Da li će se ova priča završiti na sudu? Hoće li mala Cana dobiti ono što joj pripada ili će ostati na ulici? Njene reči su potresne. Moj život je zavijen u crno. Ja znam da sam mlada i svi viču život je pred tobom. Ja i pre njega sam bila sama, jecala je Cana. Ona kaže da ne spava, da ne jede, da je bolesna od tuge. Ceo život se borila, a sada, kada je izgubila ljubav svog života, mora da se bori i za svoj dom. Iako je njihova ljubav bila predmet tračeva, osuda i divljenja, Cana je bila Andrijina najveća podrška, osoba koja je brinula o njemu kada su drugi okretali glavu. Kada je Andrija ležao na nefrologiji posljednjih 5 dana, Cana nije napuštala njegovu postelju. Čak i kao laik, ona je menjala kateter, brinula o njegovoj higijeni, davala mu snagu. Njeni postupci govore više od 1000 reči. Ona nije bila supruga iz interesa, ona je bila supruga iz ljubavi. Sa suzama u očima progovorila je o posljednjim danima Andrijinog života. Teško joj je da priča, ali još teže da ćuti. Otkrila je da je Andrija bio na jakim lekovima. Bila je to borba za svaki udah. On je molio da ga ne ostavi. Samo je molio da ga ne ostavim, da budem pored njega. Svaku sestru na VMA je zvao Cana, moja Cana. To nije bio samo izraz ljubavi, to je bio dokaz koliko mu je njeno prisustvo značilo, koliko je njeno ime bilo utkano u njegovo srce. I dok je Andrija ležao na postelji, iza kulisa se kovao plan.
Njegove ćerke, kako Cana tvrdi, nisu je pozvale ni jednom. Ni u jednom momentu joj nisu rekle: dođi, nemoj da budeš sama. Umjesto toga, kada je Andrija preminuo, ona je ostala sama, prepuštena sopstvenoj tuzi. I ne samo to, ostala je bez stvari, bez kuće, bez igde ikoga. Sada sedi sama kod svoje kume, drži Andrijinu sliku u rukama, ljubi je i plače. Ona je otkrila detalje o ugovoru koji je Andrija potpisao. Kaže da je imao vikendicu koja se vodila na njega. Hteo je da je prepiše na nju, ali je ona odbila. Dok si ti živ i dok ti dišeš, to je tvoja kuća na tvoje ime, tvoje prezime, rekla mu je. Ona nije želela njegovu imovinu dok je on živ. Želela je samo njega, međutim, situacija se zakomplikovala kada je Andrija odlučio da vikendicu ostavi ćerkama. Kako Cana objašnjava, on je hteo da sve bude rešeno na vreme, kako ne bi bilo nesporazuma. Ali ono što se desilo kod notara, nešto je što će se pamtiti. Kada su počeli da čitaju ugovor, Cana je primetila da Andrija nema pravo užitka. Upitala ga je: Andrija, da li ti znaš šta znači nemati pravo užitka? Jesi li ti to tražio? On je ćutao i gledao u nju. Tada je rekao nešto što je potreslo sve. Meni dođe da odem da se obesim u garaži. Ove reči razaraju. Čovek koji je bio velikan na sceni, koji je svojim glasom osvajao srca miliona ljudi, našao se u situaciji da pomišlja na najgore. Cana ga je smirila. Molila ga je da bude priseban. On je nju molio da potpiše. Potpisala je, ali ne pre nego što je istakla da on, kada potpiše, više nema nikakve veze sa tom kućom. Možeš da budeš samo gost. Ta kuća više ne vodi se na tebe, rekla mu je. Kada su seli kod notara, Andrija je tražio da se doda pravo užitka. Njegove ćerke su skočile. Šta? Počele su da se deru. Ona te nagovorila. Optužbe su letele. Cana je bila kriva za sve. Na kraju je pravo užitka dodato, ali to nije smirilo tenzije. Naprotiv, tenzije su postale još veće. Ona kaže i da je njegova mlađa ćerka, dok su još živjeli zajedno, rekla nešto što je obeležilo njihov odnos. Živim za dan kada ću da ti otvorim vrata da izađeš odavde. Ove reči su duboko ranile Canu. Ona je odgovorila: da li znaš šta si rekla? Ti živiš za dan kada će tvoj otac da umre. I dodala: ja ću izaći iz ovo kuće onog momenta kada Andrije više nema. Onda je i taj dan došao. Andrija je preminuo. Cana je napustila kuću. Kako kaže, otvorila je vrata i otišla gore u sobu koju su samo njih dvoje posedovali. Čim je Andrija legao u bolnicu, njegove ćerke nisu je kontaktirale, nisu je pozvale, nisu je pitale kako je. Iako je bila njihova maćeha, za njih je ona bila samo stranac. Cana je sada u kući svoje kume. Nije u kontaktu sa njegovim ćerkama. Kaže da ne želi da kaže pogrdnu reč za njih, već samo istinu o tome kako su živeli. Ja sam njega prihvatila takvog kakav jeste. Da on, hvala Bogu, ima porodicu koju sam ja poštovala i do samog momenta njegove smrti, rekla je. Međutim, ono što sledi još je komplikovanije. Cana je otkrila da su Andrijine ćerke pokušavale da joj uzmu dokumentaciju iz bolnice i možda čak i njegovo telo, ali ona kao zakonska supruga ima veća prava. Papiri su vraćeni njoj. Sada se u celoj priči postavlja pitanje nasledstva. Šta zapravo pripada maloj Cani? Prema zakonu, nasleđivanju supružnik i deca su u prvom naslednom redu i dele zaostavštinu na jednake delove, međutim, postoji velika razlika između bračne i vanbračne zajednice.
Vanbračni partner nije zakonski naslednik po automatizmu, osim ako postoji testament. U slučaju Andrije Bajića on je imao suprugu Canu i 3 ćerke. Ako nije bilo testamenta, Cana bi dobila 1/4 imovine, međutim, postoji ugovor o doživotnom izdržavanju za vikendicu. Ovaj ugovor je, kako Cana tvrdi, zaključen još za njegovog života. Ugovorom se ona obavezala da brine o njemu do kraja života, a za uzvrat nakon njegove smrti stekla bi pravo na vikendicu. Međutim, tu je caka. Njegove ćerke su, kako ona tvrdi, rekle da će pokušati da obore ugovor o izdržavanju. Smatraju da ga je Cana nagovorila, da on nije bio svestan šta potpisuje. Cana je potvrdila da je napustila kuću, ali je istakla da je potpisan ugovor kojim je Andrija ostavio vikendicu ćerkama. Ona tvrdi da je on hteo da proda vikendicu i kupi njoj kuću na njeno ime, ali je ona odbila. Mi nemamo decu i želim da ostane ta vikendica ako već hoćeš da ju ostaviš, rekla mu je. Ovo je neverovatna drama koja se odvija u realnom vremenu. Mala Cana je žena koja je dala sve od sebe za svog muža, a sada je sama, bez kuće, bez ikakve podrške. Njene suze su stvarne, njena bol je stvarna, a njena borba je tek počela. I dok cela javnost čeka da vidi kako će se ova priča završiti, jedno je sigurno. Mala Cana ne odustaje. Ja ću posle dostojanstvenog ispraćaja svog supruga kontaktirati njih, ne lično, da dođem jedan dan po svoje stvari. Ukoliko su stvari bačene ili nešto urađeno sa njima, i za to postoji zakon, rekla je odlučno. Ovo nije samo priča o nasledstvu, ovo je priča o ljudskoj pohlepi, o ljubavi koja ne poznaje granice, o boli koja nikada ne prolazi i o ženi koja uprkos svemu ostaje dostojanstvena. Ovo je priča o maloj Cani, ženi koja je izgubila sve, ali koja nikada neće izgubiti nadu. Da li je Cana u pravu? Da li će dobiti ono što joj pripada? I šta će biti sa Andrijinim ćerkama? Ove i mnoge druge odgovore saznaćemo u nekom drugom klipu. A vi ostanite sa nama jer ova priča još nije gotova. Naprotiv, čini se da tek počinje. Na samom kraju postavlja se pitanje koje svi želimo da čujemo. Hoće li mala Cana dobiti vikendicu? Hoće li njene pastorke uspeti da obore ugovor? I hoće li ikada više biti srećna? Jedno je sigurno. Ovo je priča koja će se dugo pamtiti, a mi ćemo vas obaveštavati o svakom novom obrtu. Koje je vaše mišljenje? Pišite u komentarima. Lajkujte video ako podržavate malu Canu. Podelite ga sa svojim prijateljima kako bi i oni znali šta se dešava. I ne zaboravite, istina je uvek na kraju pobedila. Ili bar mi tako želimo da verujemo.